Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Najava serije Manet fatalna ljubav 398. epizoda. Jaman govori, zašto smo došli ovdje? Seher govori, uskoro ćeš saznati. Jaman govori, ti. Seher govori, da. Jaman govori, volim te. Seher govori, volim te. Želim svoj život, svog muža nazad. Jaman Kirimli, hoćeš li se oženiti za mene? Veliki pozdrav.